Svi sa mene sa kanala Prosti i danas snijemo novi klip na moj kanal, a to je Fortnite. I ja snijemo Fortnite. Znači ovo je klip poslije malo dužeg vremena. Što da radim, nisam bio redovan, nisam ne pribacio video. Našao sam konačno neki program koji mislim da će da radi, da neće mnogo da baguje. Tako da ja se iskreno nadam ako bude lagovao. Šteta, ali neće da laguje 100%. Jasno da meni malo laguje dok igram, ali vama ne laguje u snimku, meni laguje dok igram malo. Zato što, eto, igramo novi Blitz solo mod, vidite, ovo je sve zona. Znači, zona već kreće, čim mi budemo skočili na neko mjesto, zona kreće. Idemo u Fatal, ne, idemo, ajde možeš, idemo u Fatal Fields. Znači, tamo ćemo da probamo da nešto uradimo. Idemo u Fatal Fields i posle nećemo nigdje da idemo, posle vidjet ćemo da će zona nas potrebati. Znači pa čim mi skočimo, zona kreće, bukvalno. Znači kad nam se otvori padobran, zona će već da krene, možda i malo ranije. Evo sad će krenuti, 3, 2, 1, sad valjda kreće. Da, evo krenula je zona. Znači bukvalno krenula je zona. Inače nikako mi ne ide danas dok snimam, znači kad igram sam bez snimanja imam po 5-6 kilova, a kad počnem da snimam imam po 2-3 kila i ono ubiju me, budem 40 i 30. Znači ne znam što me neće kada snimam, ali evo sad pokušavam, tako da pokušat ću najbolje što znam da odigram. Imam novi skin, u grtačku malo baguje zato što snimam, a zato frame dropa. Inače ne bi frame dropovao, to nikad i nije, osim ako snimam. Našli smo nove bombe, to je predobro. Znači bukvalno to je mnogo dobro. Mnogo jako. Mara plava. Ljudi bukvalno nemate pojma što smo mi sad sve našli. Bukvalno smo našli mnogo dobre stvari. Ne znam da li je neko skočio u ovu najveću kuću. Iskreno zanima me baš. Da bi znao da li ja tamo da skočim. Probat ćemo jedan troll sa sticky bombama da uradimo. Ako uspemo, bit će sjajno. Ovdje obično ima chest, sad ga eto nema. Tamo obično ima neki mini loot. Shieldovi. Pa vidi šta ćete bolje. Sad vidimo da nas neko ne gleda. Da nas neko ne posmatra od pozadi. Jer to ne bi bilo lepo, ne bi bilo ni fair. Jer bi me onda u suprotnom ubio. Što mi ne želimo, jel da? Mislim da onu čak najveću kuću niko nije lutao. Ja bi najradije otišao do nje i hoću. Iskreno mislim da je niko nije lutao i da je lutao ja imam šotku. Inače ako umrem na najgluplji mogući način da me neki nubara baš ubije. Izvinite, nisam ja kriv. Malo mi lago što se tiče fajta kada snimam. Vama ne lago je to na snimku, ali meni lago je. Sad ćemo postaviti mi bombe. Vidimo da vam neko smije da mi uđe u kuću. Iskreno mislim da je lootovana. Nije, čujem chest. Dobro, ako je lik odlučio da ne loota. Inače pitate se zašto rušimo ovako stvari. Pa to je zbog resursa, to i vi radite. Čujem lika? Ne čujem. Ne znam zašto se ja tripujem da čujem lika uvek. Ali ako... Ovdje bi trebalo da je chest. Nećemo uzeti kalaš jer imamo emerald. Ja stalno kad ja hodam, meni se pričinjava da neko drugi hoda. I onda, eto, zato mi... Džave smo potrošili bombe.
Evo ga lik. Lik je tu. Lik je bukvalno pored nas. Ne sad ovo da nađeš. Moramo brzo zonu. Znači, gdje si razbojniče? Sad me nervira što je on tu iza mene. Ja ne mogu da odreagujem lepo ako me napadne. Jer ga ne vidim, to je problem. Tako je bre, rešili smo glupaču. O, to na mene pošla bre, likuša. Ne zna da je bije. Umjesto minigun uzimamo hand cannon i begamo u zonu jer nemamo baš vremena za zizanciju. Moramo i shield da popijemo, lepo nas je ova izudarala, to je priznajem. Moramo da reloadamo sve puške. Da vidimo šta smo mi to dobili. Ljudi, pogledajte koliko je ona imala metaka. Mislim da je ona otvorila onu lamu. Ako znate šta je lama, ako ne znate, pogledajte prošli moj video. Vidjet ćete šta je lama. Ne. Popit ćemo prvo dva mala, pa onda jedan veliki. Da bi imali 100. Za malo to da ne uradim, pa da mi kritikujete u komentarima. Nisam noob, nisam. Ne možete to da dokažete. Mislim, možete ako umrem na najgluplji mogući način. Ali nisam noob. Ljudi, pogledajte koliko bi materijala i ovo. Ona ne da je otvorila lamu, nego je 100% otvorila lamu. Onda kad njoj je ovoliki materijali u početku gema. Mislim, aj početak gema, nije početak gema. Čak Jack smo dobili, ljudi. Ovo je prilika za dobar game. Ovo je bukvalno prilika za mnogo dobar game. Mislim da čujem nekoga. Ne, okej. Jone, nemoj da se tripuješ. Možeš da dobiješ ovaj game samo ako ga lepo odigraš. Čujem likove, znači... Nemate pojma koliko se ja tripujem kad igram sam. Meni je svaki šum, meni su to likovi koji dolaze. Bukvalno ja tako igram. Kad igram sam. Svaki put kad čujem neki šum, ja mislim da su to likovi. Evo opet čujem likove, ali nema ih. Samo nema neka zamka, jedno neki debil nije došao. Ima gore chest, mogu bi da ga pokupim. Zona nije toliko brza. Slurp, idemo. Dobro ljudi, vraćamo se na full health i full shield. Ne vidim za sada nikoga. Mogli bismo da napravimo bazu uskoro, jer bi nam to dobro došlo. Pišite u komentare neke challenge da radimo, ako želite. Ima li zamke? Nema zamke. Da imamo gdje će zona biti. Zona je ovdje. Kad bi mogli da se popnemo na tu planinu i kad bi mogli na toj planini da sagradimo bazu, bi... Čujem lika. Lik se sam ljudi ubio. Lik se sam ubio, zezno sam ga. Ste vidjeli?
Bukvalno da li ste vidjeli ovo? Lik se samo ubio, oh my god. Zeznali smo ga, gradili smo ispred njega. I on to nije očekivao, on je mislio da ću ga ja rašem. Nisam toliko glup da ga rašem kad ima rocket launcher. Bukvalno lik je krenuo na nas kao da nas skoro ubije. I mi smo mu gradili ispred njega i on je pogodio u zid naš i ubio se. Oh my god, kakav troll, kakav troll. Mi smo ga sad bukvalno, ja ne znam koliko je on sad tužen, ja ne znam koliko je njemu dan sad pokvaren. Još je lik bio buš kao nećemo ga mi skontati, ma de neću, čuo sam te bato. Čuo sam te, ne možda pobegneš od mene kad sam te čuo. Sad bi mogli da sagradimo neku bazu ovdje. Ovdje već vidim neku ogromnu bazu, dve ogromne baze. To uopšte nije dobro. Bukvalno to uopšte nije dobro. Lik je otvorio sad supply drop ovdje pored mene odmah. Eno ga ljudi, eno ga. Znači lik je tu, a dvojica likova su tamo. Sjajno, sjajna pozicija. Bukvalno da ne poželiš bolju poziciju. Znači likovi su iza mene i jedan lik je ispred mene. Koga ne vjerujem da mogu da dobijem. U 1 na 1 fajtu. Ne da ne mogu da ga dobijem, nego da imam šanse. Mene zanima da je onaj lik nestao. Dobro, pustimo bi njega sad. Idemo da napravimo bazu u centru. Inače, moj skin jeste dosta dobar. Ali imam osjećaj da privlači previše pažnje. Jer je dosta drečao ovako. Kontate u stvari. Ljudi, sada nas je neko napao. Ovo bi mogao da bude problem. Bukvalno bi mogao dosta da bude problem. Ne. Ljudi. Ne, ubio nas je. Ubio nas je ovim, kako se zove, granit launcherom. Šteta, iskreno, baš je šteta. Nisam znao da ima granit launcher, ja sam iskreno mislio da mogu da ga ubijem rocket launcherom, a da uspjeli smo ovog jednog da ubijemo rocket launcherom, ali drugog nismo uspjeli. Ovaj lik iskreno ne znam šta radi, samo se ubio, da. Znači, ljudi, bukvalno, bez veze smo crkli. Znači, bukvalno, likovi su... Nisam uopšte konto da lik ima granit launcher i samo nam je ubacio granatu u bazu, ja sam krenuo da iskočim, ali me je granata odmah ubila. Tako da eto, ovo je bio predobar game jer smo trollovali lika sa rocket launcherom. Imali smo 3 kila tehnički, onaj drugi kill nam se nije važio, onaj lika sa rocket launcherom, tog nismo ubili mi, nego kao, on se samo ubio, ali eto, kao to. Tako da eto, prvi kill smo dosta dobro uradili, drugi kill smo ga baš zeznuli. Treći kill je, kako se zove, to jest ovaj posljednji sa rocket launcherom je bio dobar. Samo da sam znao da je tu, mislim vidio sam jednu likušu koja se jump padovala. Vidio sam je bukvalno. Ali eto, nisam skontao da se ona jump paduje, to jest, nisam skontao da on ima granit launcher. Ubacio da bi raketu i to je bilo to. Odgledat ćemo ovaj game, to jest nećemo, odgledat ćemo da vidimo ko će pobedi. Iskreno ne zanima me baš ko će pobedi, ali da odgledamo game. Ja sebe smatram trećim. Ja sebe smatram četvrtim, pošto kad smo mi crkli kao šesti, crklo još dvojica koji su bili četvrti i peti, tako da smo mi fora bili četvrti, bukvalno. Mi smo bili četvrti, samo što nam igrica nije priznala. On lik se samo ubio i kako je on bio bolji od mene ako se on samo ubio. Evo se, opet se jump paduje. Ova likuša nas je mislim ubila, ovo što se jump paduje sad. Ne znam iskreno što se jump paduje, vjerovatno da bi ušla u zonu, ali napustila je svoju bazu. Ajmo da vidimo, ovo će brzo se završi pošto je ovo Blitz. Dosta dobar gameplay. Seckat ću neke trenutke, vjerovatno sad u editu. Ali eto, dobro smo odigrali ovo.
Iskreno baš je dobar bio game. Sad ćemo vidjeti ko će ovdje da pobedi. Ovaj lik ima ima high grounds. Bukvalno ima ono veliku prednost. Zato što napravio je bazu bukvalno na planini koja je jedina u zoni. I to veliku bazu, ovo mu nije baš pametno. Zato što ako odluči da iskoči iz baze, on će umreti. I da, za malo da umre. Bukvalno je bilo mnogo, a gdje će sad opet da se vraća, on lud. Bukvalno ne znam zašto ovo radi. Iskreno mi nije jasno zašto je lik radio toliko bazu, znaš koliko, nemate pojma koliko će mu trebati onda se vrati u tu bazu. Bukvalno će morati ovako da edituje 3 sata da bi se vratio u bazu. I odustao od tog editora, ide da siđe dole. Ostao je 1 na 1, ja mislim, sa onom likušom. I njega hvata i pobedio je. Da, pobedio je, to je čudno. Verovatno se samo ubila ili je ubila zona. Pošto vidite dole nema ništa osim zone, možda malo neki prostor, ali eto pobedio. Tako da to je to što se tiče obilja danas želi. Ako ja se ostavite like, share, komentar i subscribe, a mi se vidimo u nekom